Dobro jutro. Evo javljam se iz šetnje s ovim lepim labradorom koji je pod navodnicima hiperaktivan i ja želim nešto više da kažem o tome. Labradori su inače takvi psi, imaju dosta energije, naročito kad su mladi, mogu da budu velike štetočine ako se prema njima ne postavite na pravi način i doslovno može da vam uništi stan, dvorište, sve ono gdje ste mu dali puno slobode. Danas imamo dosta roditelja koji imaju takvu djecu, pa kažu da su djeca hiperaktivna. U moje vrijeme i u mjestu gdje sam ja živio, ta djeca se nisu zvala hiperaktivna. Zvala su se neodgojena djeca. Moj otac je često znao da kaže neodgojeni magarac. I tačno, bio je u pravu. Ništa nije pogrešio. Ako je dijete hiperaktivno, ako je pas hiperaktivan, to nije razlog da taj pas ne bude lijepo odgojen i poslušan. Ako su djeca hiperaktivna, pa dozvolit ćemo i da se bave raznim sportovima. Ali to nije razlog da se ponašaju nekulturno. To nije razlog da u školi imaju loše ocjene. I mnogo toga još. Tako je i sa psom. Svaki je pas oličenje svog vlasnika, kao što su i djeca oličenje svojih roditelja. To što je pas hiperaktivan, to nije razlog da ga pustite sa drugim psima i da pas ide da napada druge pse, da radi razne probleme, da na kraju krajeva kada ga pustite u kuću ili dvorište da sve to uništava pod izgovorom da je on hiperaktivan pas. Pa to nema nikakve veze. I ovo je hiperaktivan pas. Po meni ja mogu da kažem za svakoga psa, ajde 90% pasa, reći ću da su hiperaktivni. Zato što imaju mnogo više energije od nas. Mogu mnogo više da trče, mnogo više da se igraju. Ali to nije razlog da pas ne bude kulturan i da pas ne bude lepo odgojen. Kao ovaj pas. Ako je pas hiperaktivan ili ja ću to nazvati malo ljepše, ako pas ima viška energije, izvedite svoga psa u šetnju, pa i vama će da godi. Tako da, nemojte da se pravdate sa tim da je pas hiperaktivan i da zbog toga može da radi gluposti. Kao i djeca. Moje su djeca hiperaktivna, pa iz tog razloga rade gluposti. Ma, ajde. Eto toliko. Pozdrav.